Poruka zaposlenima pa i poslodavcima je da moraju da primenjuju mere iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Ne sme da se počne nikakva izgradnja, niti bilo koji radovi, bez podnete prijave o početku izvođenja radova inspekciji rada. Ta prijava je besplatna, predaje se na šalteru Pirotskog upravnog okruga, ne plaća se nikakva nadoknada. To je možda i početna osnova da predupredimo bilo kakvu povredu. Nakon toga moramo da imamo lice koje se bavi tim poslovima, koje je posvećeno tim poslovima i koji se bukvalno konstantno nalazi na gradilištu. Ako sve to preduzemo, ako svest bude na visokom nivou kako zaposlenih, tako i poslodavaca, ako primenimo sve mere iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, neće biti ni povreda, neće biti ni smrtnih povreda, neće biti ni preduzimanja kaznene politike i mislim da će tada svi biti zadovoljni, ali opet kažem, pre svega najbitnije je život i zdravlje zaposlenih. Svi poslodavci i svi zaposleni mogu bilo koja doba dana od 7 do 15 časova da dođu u zgradu upravnog okruga, u inspekciju rada, da se informišu, da pitaju šta im nije jasno, da se posavetuju. Mi smo na prvom spratu zgrade Pirotskog okruga, prijem stranaka od 7 do 9, ali kažem, kad god neko poželi, može da dođe ili da pozove na telefon 010-313-462 i 313-463. Stojimo na raspolaganju svima koji imaju neka pitanja.